Neko je zaokružio mesec. Na plavom papiru tople želje za večnošću. Sve je rečeno, nijotkuda savršeno saglasje ptica. Samo alkohol tišine pomešan sa drhtima tvari, prolaznosti, kap po kap, bezobzirne mesečine. Lepljiva od toplih zaborava, osmehom biju moje ime, osmehom. Prisjećam se još zagrljaja mašte pod žubornim satima dana. Ovo je ovde noć. Strah! Ako hoćeš gorki ukus, opori miris kože na koži.